Možda se sve ovo vama čini kao obične škrabotine po zidovima, ali ne, ovo je mnogo više od toga. Metal Psycho! U želji za uspehom dolazi do konflikta. Ali ovi momci su iznad toga. Samo malo sačekaš posle bubnjeva. I onda otiješ. Imali smo prilike da porazgovaramo sa jednim od aktera benda, pa da čujemo njegovu priču. Kao što vidite, Venegor u dubokom poslu u kasne noćne sate. Hajde da porazgovaramo sa jednim od aktera ovog benda. I Johnny Hetfieldom koji je dugo godina planira da snimi svoj muzički debit i da li, kako napredujete do sada i kakvi su planovi? Super, evo, vidite sami, ono, pravimo, pri kraju smo završetka ove pesme, vidjet ćemo, ono, za sad radimo, vidjet ćemo kako će ispasti. Najbitnije je da završimo, pa posle publika šta bude rekla, to je to. A imate, aktivni ste i preko interneta, da li planirate neke od svojih pesama možda da izbacite u javnost? Pa znate kako, to još nismo detaljno dotični gospodin menadžer, on je glavni za to, ali ono, vidjet ćemo. Prvo, bitno je, najbitnije je prvo da završimo materijal kako treba i to je to. Pa, hvala vam da vas ne zadržavam sada, mi ćemo pratiti vaš rad i podržavat ćemo vas u svemu ovome. Hvala vama, nikakav problem, kad god smo u mogućnosti, nije problem, za novinare uvijek ima vremena. Hvala vam. Čuli ste priču ovih momaka. Da li će uspjeti, zavisi ponajmanje od njih. Mi slušaoci smo ti koji možemo da napravimo zvezde. Razmislite o tome. Možda vama sve ovo deluje kao obične škrabotine po zidovima.